Obraćanje naciji ovog puta u ateljeu 212 i to 19. maja. Hodam u koloni, dakle, u pitanju je drama i zbirka. I po tome je urađen komad. Ne znam kada im je palo na pamet u ateljeu 212 da se bave ovom temom, ali čini se da su se okupili u veoma aktuelnom i važnom trenutku. Gordan Kičić, Jovana Gavrilović, Gorica Popović, Katarina Žutić, Dejan Dedić, Ivan Mihajlović, Ivan Jeftović, Branislav Zaremski, Aleksandar Srećković i Mijona Marković svakog dana nam se obraćaju i sa društvenih mreža. Gordan Kičić na vezi. Gordane? Dobar dan, želim. Dobar dan i tebi. Ja neću da krenem od predstave, iako znam da je Atelje 212 uvijek aktualan i angažovan i sve to. Moram prvo da ti kažem da ti čestitam na ovoj seriji koja se zove Nemirni. Imam utisak da nekako, bez obzira na temu kojom se bavi, ovo je prava mera kako treba da se bavimo tom temom. Jer ispred onoga čime se bavi ide jedan ljudski i emotivni sadržaj, što mislim da treba da bude omot svega onoga što hoćemo da kažemo. Sjajna rola, fantastična ekipa, Nikolina Friganović na čelu cele te stvari i stvarno imam utisak da je publika od prve epizode pronašla svoje mesto ispred ekrana, barem kada je ova serija u pitanju. Hvala puno. Veliko mi je zadovoljstvo što je konačno ta serija izašla pred gledaoce. To smo snimali prošle godine, čini mi se u ovo vreme. I evo, ja zajedno sa publikom gledam. Da, ja jutros gledam, verujem i uživao. Hvala ti puno. Mislim da će tek negde od tako sad treće, četvrte epizode se ozbiljno zapetljati cela stvar i bit će veliko uzbuđenje do samo kraja. Da, i čekaj, ne bih volio samo da me sledeće epizode poreknu, ali kada sam rekao, malo pre kriminalistička serija koja se tom stvari bavi na jedan drugi način. Pre svega ljudi, pre svega empatija, pre svega Miše, dosta humora, ti i Bandović u komunikaciji u diskoteci, pa to je neverovatno. Da se više brineš o ribama nego o električnom automobilu, debiti, ali dobro, nego pre svega empatija, pa onda brutalnost. Mislim da ta mera nam fali u serijama koje gledamo. Pa verovatno si u pravu. Mislim, ja nisam razmišljao o tome. Ja uvek gledam negde kako je zanimljiva uloga, kako je zanimljiva priča. U ovoj seriji se sve to potrefilo. Takođe, pričali smo već i o mojoj ovoj seriji Mama i tata se igraju rata, koja se u stvari bavi tim nekim međuljudskim odnosima, porodicom i u današnjem vremenu, ali svaka neka paralela sa današnjim vremenom je vrlo nekako zanimljiva i objektivna. Gledaj kako tražiš reči. I ti dobro znaš da ovde u studiju imaš dva velika fana te serije i o tome smo pričali s pozicije fanova, ali eto ispred kamere jer smo se baš tako videli i našli. Mada moram da ti kažem da si bio fantastičan i na Euroviziji, nego da se vratimo na teške teme i da kažemo da jesmo malo nemirni, ali ne u domenu naslova serije, već generalno ovih dana i duboko potrešeni i da onog trenutka kada je na društvenim mrežama Ateljea 212 krenulo sa obraćanje naciji, pomislila sam, gle, politički su angažovani. A onda sam shvatila da se igrate sa mnom, jer u stvari vi to verovatno jeste. Kada vam je palo na pamet da se obratite naciji, kad ste se okupili i jeste li konstatovali kad ste se našli na probama, čekajte ljudi, ovo je aktuelnije možda nego ikad? Vrlo je zanimljiv taj tekst. Taj pisac, Ascanio Celestini, on je italijanski stand-up umetnik, komičar, pisac. I ovaj komad je sastavljen od njegovih stand-upova koji su trajali tokom godina i koji su u Italiji na neki način menjali tu temu i kako su vreme prolazilo, menjao se njegov ugao govorenja. Ali ostaje nešto što je nenormalno univerzalno za sve zemlje Evrope i sveta, zato što mi na neki način svi veoma slično živimo i svi se borimo sa savremenim problemima, to je nasilje, to je diskriminacija, to je korupcija, to je
politika koja nas napada sa svih strana, mi ne možemo ništa da uradimo i prosto to su neka opšta mesta koja apsolutno su svugde validna. Ali u ovom nekom trenutku kada je pozornost svih medija i nas samih daleko drugačija zbog duboko tragičnih događaja, ovaj tekst postaje nenormalno aktualan. I sve te reči koje ćete dobiti od strane Askanija kroz naša usta su neverovatno potresno aktuelna i zastrašujuće. Evo i samo kad iščitam ovde da kaže, postavlja se pitanje iz neoliberalne sadašnjosti, konzumerske, netrpeljive, korumpirane, samožive, ali i paralisane, depresivne i bezidejne. Ja mislim da ne postoji aktuelnije ideja i pitanje i razgovor nego što vi postavljate u ovoj predstavi. Jeste, ali s druge strane, gde je veličina ovog komada i ovog pisca, u stvari ovog stand-up čoveka, stand-up komičara koji jeste zapravo da je on duhovit. Aha. I to je na neki jako jedan bizaran i grotestan način dobija još jednu veću dimenziju, jer će publika se zapravo smejati, jako će se smejati. Ali ono... Da, kažu još od Nušića, najbolje je kroz smeh predstaviti onu najgoru sliku nas samih, pa ti onda kad dođeš kući tek bude, onako se zapitaš, baš sam se ismejao samom sebi. Ej, samo da te pitam. Slušaj, grozno je ogledalo ovog Askanija, ali je nenormalno tačno i duhovito i oštro i mislim da će biti jako aktuelno. I mislim da je sjajan ansambl, da je Bojan Đorđev uradio odličan posao sa svima nama. Kaži mi samo jednu stvar, evo sada da nekako poprimimo formu, a vrlo smo svi radoznali. Gde ste se smestili? Rekao si da je čovek stand-up komičar, a potom i pisac, Italijan. Ovo što je Boško pročitao prosto zvuči kao definicija društva danas. U kom okvirima je smeštena priča, gde ćemo vas gledati od 19. pa nadalje? Ko ste vi u ovom komadu? Mi smo ljudi koji naseljavaju taj neki prostor, koji se menjaju unutar godišnjih doba. Imamo 3-4 godišnje doba i menjamo malo okolnosti u kojima se nalazimo. I obraćamo se naciji, obraćamo se publici. Da, nadamo se da ćete imati načine i da ćete naći pravu meru da se obratite, to nam nekako nedostaje. Hoću samo jedno... Kaži. Ne, kako da ne. Hoću samo da ti kažem, ako gospodin Đorđev bude ovu situaciju jednog sveta sadašnjosti obradio kao i partnerske odnose u režimu ljubavi, siguran sam da ćemo se zdušno nasmijati sebi, a potom i porazmisliti o tome i gde smo i ko nam se obraća i šta nam je činiti sa svetom u kome živimo. Apsolutno. Mnogo vam hvala što ste me uključili danas u program i što promovišete našu predstavu. Ovo će svakako biti jako aktuelna. Toliko aktuelna kao da prepisujemo današnji trenutak. Sviđa mi se taj osmeh na tom licu da kaže, bit će jako aktuelna. Onda ja dolazim da gledam, a je li ovo tvoj, pa sad, veliki povratak na scenu Atelja 212? Mislim u smislu da ćemo te češće gledati, u tom smislu. Pa hoćete, gledate me često, ja igram svakog meseca, imam 5-6 predstava starih, ali ovo jeste do duše posle jedne veće pauze, moja prva predstava, to si lepo rekao, ja to tako nisam vidio, ali igram, ali dugo nisam radio novu predstavu, hvala ti što si to primetio, jeste, verovatno jeste. E, da ti kažem, sam si tražio tu pauzu kad si počeo da radiš neke druge sadržaje i da u ime svih fanova pitamo šta je sa trećom sezonom. Treća sezona se upravo piše i spremamo je, krećemo sa snimanjem u februaru ili martu 2024.
Pozivamo sve ljude u Ateljevu 212. Mi ćemo doći da pratimo ovo i ja pozivam sve gledalce, stvarno, dok ne dođe ta tvoja treća sezona, da gledaju seriju Nemirne. Ona se zakači za vas. Nemirni? Nemirni, od prvog trenutka. Ja moram da te pozdravim još jednom, da kažem da, ok, 19. u Ateljevu i ovo je sigurno shvaćeno kako treba da bude shvaćeno, a moram da ti opet kažem i za Snafa, nije to uvek tako, ali pored toga što si fantastičan glumac, ti si toliko dobar i kao voditelj, tako da... Skoro pa ti jedini možeš da pariraš ovoj plavuši s Eurovizije. Skoro. Glumica vodila. Glumica vodila i ja sam nekada ona jedina napravila tu razliku koju pravi kada glumac vodi. To se i kod tebe vidi. Zato smo to gledali. Znaš šta? Ona je fenomenalna glumica. Ona igra u Ted Lasu. Međutim, njena glavno probijanje u Engleskoj na West Endu je bio s Pamelot. Monty Pythonovci koje smo im igrali ovde. Ona je igrala tu damu iz jezera. Tako da sam ja nju gledao. Ona je fantastična glumica. Ali toliko je genijalno što zapravo kada sa tobom čovek započne razgovor, taj razgovor može da ode bilo gde jer si fantastično informisan i sve ono što jeste svakodnevnica i pop kultura ti je dostupna. Sa druge strane, i dobar si prijatelj, voliš da opravdaš svako mišljenje voditelja, pa si imao opravdao našu vezu i sad sam ja pametniji. Sve sam to znao, zato sam to rekao. Mnogo tebi hvala. Pa pokidajte 19. Hvala vama. Vidimo se.